Ćao, brate mili, vidi šta mi to imamo ovde. 10. Da, mama je nam kupila, imamo već nekoliko sličica i mama nam kupila još 10 ovih. Da, ovde su duplikati. Dođu, mamo. Drži. Tu su duplikati. Tu su duplikati, Vasilije drži ovo. Neće. Da, i mi sad ćemo da otvaramo album. Sad ćemo. A dobro, snima, stani. Ne, mora. I pogledajte vi ovo, ljudi. 10, znači 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vidi, vidi, ovo je album naš. Da. Vidite ovo sad. O, je. Ovako, mi ćemo sada da otvorimo. Mi smo sad gledali na YouTube zvezda neki lik ima ceo album. Zato smo stanite da snima ovo bolje. Znači, stani, Vasilije, a gde mogu da stavim? Da snima dobro. Ne može ovde. Ljudi, ja ne znam kako da stavim moj. Se vidi dobro? Super. Stani da vide ljudi bolje. Kao što vidite to bijelo. Otvaraj. Pa koju stranu se vidi? Na tu. Tu se ne vidi. Nešto ovako, kao da je tinil nešto. To jeste tinil izgleda. Pa sigurno ne mora da bude tinil, sigurno je ovo. Pogledaj. Ne mora, zato što nije broj 5. Uda. Opa. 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 Ja ću to ruku. Opa. Ljudi, pogledajte ovo. Vasilije mora neko da snima. Ali ću ti da me snimaš. Dok ja stavljam, pa onda ja ću tebe da snimam, ti lepiš prvu karticu. Dobro, ljudi. Evo. Ti držiš snimljere. Ko otvara. I mi neće da gledamo. Da, mi. Ovo je još jedan tim. Da. Evo stavljamo karte. A ne mogu brzo da snimim. 48. Ovo je možda... Ne mogu ja tako brzo da snimim dok ti tako kartice stavljaš. Okej, ljudi. Stavljamo ovo samo. Ovo sad vadim i ovo. Džubre ovde. Džubre uzimam i stavljam tamo. Uzimam ove kartice izunutra. Tamo džubre. I nastavljamo sa stavljanjem. Ovo mora Sava da vidi. Znači, žurio sam. Žurio sam. Sad. Up, 33, Vasilije. Brate! I mi ovo delimo. Da, sad delimo. Jelimo se album po cepu, mi smo onda prišvrljio svoje ime i napisao, naravno, duplikat.
taj i zadnja kesica za danas, ljudi moji. I ja to ne da znači 50 od... ukupno sve. Da, yes. Moramo da izbrojimo sad. Ajde sad kao mi kimao, svi zajedno. Onda 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26. Šta znači ovo? Ovo je zlatno. Ovo je zlatno, ljudi. Ovo je zlatno. Gledaj, da li imaš negdje to? 26. Nije da stavi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 27, 42, 43, 46, 47, 48, 49, 50, 51. 51. Ljudi, 51, samo jedno više od 50. Ja lepim prvo. Ne, Vasilija lepi prvo. Vasilija sad bira. Znači... Aj... Moram. Šta je? Opa, Japan. Japan! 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 I ovdje je jedna zlatna sličica koju ću ja... 152! Da uzde, pošto vidite po ovome, ja nisam ni znao, samo sam broj video i video sam. Koji broj? 652. Pa znaš gdje je Japan, to je skroz iza, mislim, negdje. Jeste, to je zadnja strana, to su zadnje. E, jedna iza. Evo ga. Uuu, prva kartica u Japan. I sad imamo dve karte. Prva kartica u Japan. Ti imaš tek prvu karticu u Japan. Ljudi, ovo je nije normalno. Ja sam imao jednu karticu u Japan, sad je ovo moje, ja bi imao sad dve. Ali nema veze, imamo bar prvu sličicu u Japanu. Samo malo treba da uđu. Otvori se! Malo se mutno vidi kao što vidite ove karte. Sad ima samo 50 još, što je Vasilije uzao. Ok, otvara se. Otvorila se, on će upravo tu da lepi, da vidimo kako to mali radi. Jeli, ovo će... Čekaj. Wow! Imamo Japan! Okej! Sad me ti drži. Sada Vuk lepi. Ljudi, da vidimo ko će, ajdemo ovu. Ovo je KFA! Pokaži! KFA! KFA! Koji broj? 492. Izvinite, ljudi malo kašljam. 492. Ja, otišto jedno. Nula. 92. Ovo je Koreja!